Zdravo petaci, moje ime je Dejan Bošković i ja ću biti vaš nastavnik biologije za danas. A danas je predviđeno da utvrđujemo jednu lekciju koju smo radili prošli čas i koja ima veze sa ishranom. Kako da se pravilno hranimo. Pre toga, želeo sam da vam predstavim domaći zadatak od vašeg drugara Danila iz Vranja. Njegova nastavnica je Dušica Aleksandrova. I on je uradio zadatak, ako se sećate, koji sam zadao za gajanje životinja i napravio je rečenice gde je u svakoj od njih napravio po jednu namernu grešku, odnosno neko slovo ili slova zamenio je drugim slovima. Evo prve rečenice. Grana poljoprivrede koja se bavi uzgojem domaćih životinja naziva se stolarstvo. Evo, Danilo je čak dao i slike kako bi u stvari pomogao nama da pronađemo gde je to, gde je ta pogrešno slovo. Evo ga, znači nije stolarstvo nego stočarstvo. Ovce se gaje zbog kune, mesa i mleka. Evo i ovde je dao fotografije kao pomoć i treba zbog vune. Kuna, to je ova životinja koju nam je Danilo prikazao, je nešto sasvim drugo, to je zapravo divlja životinja. Pčele se gaje zbog goveda, voska i propolisa. Jasno je, u ovom slučaju treba meda. Osim riba, ljudi jedu hobotnice, školjke i makove. Vidi se da ovde postoji nešto što je pogrešno, što je loše, jer pomešali smo životinje i biljke. Dakle, ne makove, nego rakove. Od kože krokodila i zmija prave se mašne, cipele i kaiševi. Mašne se ipak prave od drugog materijala, a ovde se prave tašne. I poslednja Danilova zagonetka za danas. Od lutke svilene trube preradom se dobija bila. Ovde imamo dve greške. Prvo nije svilene trube, nego bube, a preradom se dobija svila. Danilo, svaka čast, ovo su bile zaista sjajne zagonetke. I verujem da smo sada svi zajedno obnovili gradivo što se tiče gajanja životinja. Hajde sada da obnovimo gradivo i što se tiče gajanja biljaka. Podsjetit ću vas da se kulturne biljke, odnosno biljne kulture, to su vrste koje čovek gaji zbog svojih potreba. Ovoga puta bavit ćemo se samo ishranom. Biljke mogu da se koriste u ishrani skuvane ili sirove, kao što je to recimo slučaj kod ovog paradajza. Takođe, neke se prerađuju i od njih se dobijaju različiti proizvodi. To mogu biti kompoti, sokovi, slatkiši i sl. A recimo, konkretno, ova vrsta koju vidite je šećerna repa. Dobila je naziv po tome što se od nje dobija šećer. Ona se inače gaji kod nas. A u nekim azijskim zemljama gaji se šećerna trska, slično kao i kod šećerne repe, i iz nje se takođe dobija šećer. Neke druge vrste gajimo zbog drugih proizvoda, recimo u ovom slučaju vidimo uljanu repicu. Ona je dobila naziv po tome što se od nje dobija ulje. Kako jestivo, tako i ono i za biodizel, odnosno kao gorivo. Takođe, neke biljke koristimo i kao začine, odnosno kao dodatak jelima. Recimo, lovorov list se ne jede, ali zato daje lepu aromu hrani. Evo jednog pitanja. Da li čovek koristi divlje vrste zbog ishrane? Šta mislite, šta bi ovde bio odgovor? Odgovor je da, ali samo neke. Znači, ne koristimo sve divlje vrste u ishrani, ne jedemo ove sve biljke,
a takođe nekada koristimo i neke biljke koje nisu šumske. Ja ću vam ipak jednu šumsku biljku predstaviti, to je borovnica. Ona može rasti kao divlja vrsta, mi svejedno beremo njene bobice i od njih možemo da pravimo sokove i druge lepe i ukusne i zdrave stvari. Iz kojih supstanci ćelija dobija energiju? Hrane i kiseonika, hrane i ugljendioksida, hrane i vode, hrane kiseonika i vode. Ovo je malo teže pitanje, ali ja se nadam da ćete znati odgovor, a odgovor je hrane i kiseonika. Ako nismo dobro odgovorili na ovo pitanje, onda moramo još jednom da ponovimo neke procese koji se dešavaju u svakoj ćeliji, a koji su za nas veoma važni. Zato moram da ih ponavljam stalno kako bismo ih zapamtili. Dakle, ćelije uzimaju hranu i sagorevaju je uz pomoć kiseonika. Proizvod tog sagorevanja je ugljen dioksid i voda, odnosno vodena para koju izdišemo zajedno sa ugljen dioksidom. Ono što je suština ovog procesa jeste da na taj način ćelije dobijaju energiju. Dakle, iz hrane i zahvaljujući kiseoniku mi dobijamo, odnosno naše ćelije, energiju da bi vršile sve životne procese. Ponovo pitanje za vas, šta nam hrana ne obezbeđuje? Pazite negaciju u pitanju. Energiju, gradivne supstance, vodu i vazduh. Šta od ovoga ne obezbeđuje hrana? Verujem da vam ovo pitanje nije teško, tim pre, što za ovo prvo smo već i rekli, da definitivno hrana nam daje energiju. Ostalo nam je gradivne supstance, vodu i vazduh. Nemojte da vas zbunjuje ovo što vidite ovde vodu, zato što mi znatnu količinu vode dobijamo takođe iz hrane. Setite se samo kada jedemo lubenicu koliko je ona vodena, jel? U sebi se drži zaista mnogo vode, ali i sva druga hrana takođe u sebi se drži dosta veliku količinu vode. Da li će dvoje dece sa slike imati istu potrebu za hranom svaki dan? Da ili ne? Deca su istog uzrasta, reklo bi se, i trebalo bi da je odgovor da. Međutim, odgovor je ne. Niko od nas zapravo nema istu potrebu za hranom kao neko drugi. Zato što potreba za hranom zavisi od starosti, od pola, od fizičkih aktivnosti koje praktikujemo, takođe i od zdravstvenog stanja. Znači, od mnogo toga zavisi koliki je unos hrane za nas optimalan, to znači najbolji mogući. Dakle, kada god vas pitamo za bilo koga da li ima istu potrebu za hranom kao i neko drugi, odgovor je uvek ne. Tim pre što mi ne znamo sve o tom nekome, znači u kakvom je zdravstvenom stanju, koje fizičke aktivnosti primenjuje, na kraju krajeva ako je odrasla osoba u pitanju, i koji posao obavlja. Neki poslovi su fizički zahtevniji od nekih drugih. Koja reč je suvišna kada je pravilna ishrana u pitanju? Umerena, redovna, raznovrsna, obilna. Verujem da vam ovo neće biti teško i da ćete odmah prepoznati da je suvišna reč obilna. Hrana svakako ne treba to da bude. Ali ono što je jako važno jeste da hrana mora biti, ishrana mora biti umerena. To znači da ne unosimo premalo, niti da ne unosimo previše hrane, nego tačno onoliko koliko nam je potrebno. Takođe, jako je važno da imamo doručak, ručak i večeru, pa i neku zdravu užinu između njih, a veoma je važno i da hrana bude raznovrsna. Naime, u toj raznovrsnoj hrani mi ćemo dobiti i raznovrsne supstance koje su nam potrebne. Recimo, vi ste sigurno čuli da su nam veoma važni vitamini.
Vitamini se obeležavaju slovima abecede, pa imamo tako, na primjer, A, B, C, D, E, K vitamin. I vidite ovdje po ovim slikama da u nekim namirnicama određenog vitamina ima u većoj meri. Na primjer, A vitamina ima jako mnogo u šargarepama. Ovaj vitamin nam pomaže da bolje vidimo. I zato je jako zgodno jesti šargarepu za bolji vid. Također, recimo, na primjer, C vitamin, to ste sigurno čuli, ima ga mnogo u limunu. I vrlo često pijemo limunadu kako bismo dobili više C vitamina, mada ga ima i u kivi i u drugom voću. D vitamin, na primjer, je isto jako važan i za kosti, na primjer, da nam se ne bi krivile, da bi bile dovoljno čvrste. I, recimo, njega ima u ribama dosta i zato s vremena na vreme svakako treba da jedemo meso ribe. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, svi ovi vitamini su nam potrebni. Ako jedemo jednoličnu hranu, onda u tom slučaju skratit ćemo sebi neki od ovih vitamina. I to nikako nije dobro. Znači, moramo jesti što raznovrsniju hranu da bismo uneli sve one supstance hranljive koje su nam neophodne. Ovoga puta malo drugačiji zadatak, a to je da dovršimo piramidu ishrane. Vi vidite da je sada belina u njenom donjem delu, a taj donji deo nam je bitan zato što je on zahvata najveću površinu, pa samim tim tu vrstu hrane bi trebalo da jedemo u najvećoj meri. Šta bi to moglo da bude? Evo, u ovoj piramidi je to voće i povrće. Mi zapravo možemo i tu da nacrtamo i žitarice, nije greška, zato što ćete pronaći različite piramide pravilne ishrane na internetu i sve one imaju smisla. Svakako da najviše, najprisutnije u našoj hrani treba da budu biljke. Zato sam ovu prezentaciju počeo prvo tako što smo obnovili značaj biljaka. Idemo ponovo jedno pitanje, a to je koja je najgora posljedica gojaznosti? Pa imamo preuska odeća, novčani troškovi, ugroženo zdravlje i nezadovoljstvo izgleda. I evo naravno ugroženo zdravlje. Zdravlje je najvažnije. Možda se neko i ne bi saglasio sa tim, možda bi mislio da ipak nezadovoljstvo izgledom ili novčani troškovi, ali nije. Zdravlje je ipak najdragocenije. Ono što je problem kod gojaznosti jeste što zdravlje može da nam bude bitno ugroženo. Šta nikako ne smemo praktikovati kada želimo da oslabimo? Znači, nikako ne smemo je negacija. Fizičke vežbe, internet dijete, raznovrsnu ishranu i savete nutricionista. Tačan odgovor na ovo pitanje je internet dijete. Već smo pričali o tome i rekli smo da internet dijete, prvo, mi ne znamo ko ih postavlja. Druga stvar, osoba koja nam savjetuje preko interneta takvu dijetu, ona ne poznaje nas, naš uzrast i zdravstveno stanje. I najbolje je, ako već želimo da oslabimo, da onda za savjet pitamo nutricionista. Nutricionista je specijalista za pravilnu ishranu i za korekciju ishrane i telesne mase. I ostalo mi je da vam još pokažem jednu igru za kraj. Slažete se da smo zaista mnogo radili i da sada treba na kraju i malo i da se igramo, odnosno da se zabavimo. Evo o kakvoj igri se radi. Ovdje možete vidjeti koji je sajt na koji možete otići, pa da sami probate ovu igru. Treba da kliknete ovdje. Morate biti malo strpljivi zato što
je igri potrebno malo vremena da se Welcome to the food balance game. Ja ću isključiti zvuk, ali vi i ne morate, zato što vam je to možda jedan onako dobar način da malo ponavljate i engleski. What is your age? Tu treba upisati koliko imamo godina. Pošto smo mi petaci, ja ću upisati 11. Ovde vas pita za pol i kada to štriklirate, možete da krenete sa igricom. Birate koga želite da vam bude vodič. Evo, ja ću izabrati devojčicu i ona će vam dati neke savete. Prvi savet koji nam je dala da naš izbor hrane, odnosno doručka, ručka, večere, da bude mudar i da uključuje mnogo vode. Evo, sada ćemo videti kako će to da bude. Evo, recimo, jogurt. On mi nekako izgleda kao da je dobar, na primjer, za doručak. A ne, ovo je mleko. Da, jeste jogurt. Mleko, jogurt i sir su dobri izvori kalcijuma koji nam pomažu da nam kosti budu jače. Onda recimo ovako, grožđe bi recimo moglo da bude dobro za nekakvu užinu. Uvijek imate ovde, kad god se odlučite za nešto, onda će ova devojčica da vam kaže njeno mišljenje o tome šta ste izabrali. Aha, riba recimo, ona bi mogla da bude dobra za ručak. A uz ribu nekako čini mi se ide dobri krompir. A šargarepica, pa recimo mogla bi za večeru. Evo ga i hleb, njega ćemo recimo da stavimo za večeru isto, na primer. I pečurke, ja što volim pečurke, njih isto moramo za večeru. Idemo dalje, da, rekla nam je, devojčica nam je rekla da stavimo vodu i evo stavit ćemo vodu svuda. Čips ćemo preskočiti, znamo da to nije baš zdrava hrana. Aha, evo ga tost, njega ćemo za doručak. A mogli bismo da uz grožđe pojedemo jednu pomorandžu, recimo, za užinu. I moramo jedan kolač, recimo, za ručak. Nisam baš siguran šta je ovo, ali izgleda primamljivo, stavit ćemo ga za doručak. Eto, ja sam se odlučio za nekakvu hranu koju bih mogao da stavim. Recimo, ukoliko ste se predomislili nešto ne želite, onda lako možete da klikom na x-ić da se rešite toga i stavite recimo nešto drugo. Naprimer, evo sladoled. Evo ga. Aha, neće da nam da, zato što kaže da on ima previše šećera i ne bi trebalo da se jede svaki dan. Eto, malo nam je pomogla devojčica. Pa dobro, ako ne može sladoled, onda kažem I'm done, to znači završio sam. Aha, sada imamo kao nekakvu predstavicu i evo šta se desilo, nismo dobro izbalansirali našu ishranu i onda je ona izgubila ravnotežu.
Znači, nisam baš odabrao najbolji mogući obrok. Očigledno sam negde grešio. Ako želite da vidite gde smo pogrešili, onda samo kliknemo na View Reports, odnosno pogledaj izveštaj. I za svaki od izabranih mi možemo da pročitamo nekakav savet. Recimo za voće nam kaže više sreće drugi put, odnosno bolje izaberite za drugi put, zapamtite, voće je vrlo zdrava hrana. Čim nam to kaže, znači da ga nismo uzimali u dovoljnoj meri. Za povrće nam kaže više sreće drugi put, ne zaboravite da jedete što više različito obojenog povrća. Dakle, da bismo bili sigurni da smo povrće uzeli što je moguće više raznovrsno i u dovoljnoj meri, treba da gledamo da nam to povrće bude u različitim bojama. Eto, to može da nam bude jedan pokazatelj da li smo se odlučili za zdravu hranu ili nismo. Isto tako možemo da pročitamo izveštaj i za svaki od sledećih namirnica. U svakom slučaju možemo probati ponovo sve dok ne uspemo i ne vidimo da li je naš izbor dobar ili nije. Naravno, bilo bi dobro da sve ovo bude ipak više od igrice i da ovo primenjujemo i u svakodnevnom životu. To je bilo što se tiče mene sve za danas. Nadam se da smo obnovili sve ono što je bilo značajno i da smo znali odgovore na pitanja. Ako nismo, ništa nije strašno, imamo još vremena i možemo naučiti. Ono što je najvažnije, praktikujte zdrave navike, praktikujte pravilnu ishranu, a mi se vidimo sledeći čas.